gledalci, dobroveče. Vi gledate emisiju Od kuca i sata. Moj jučerašnji gost u emisiji je predsednik gradskog odbora Srpske napredne stranke, Požarevac, inače aktorni gradonačelnik grada Požarevca, gospodine Spasoviću, dobroveče. Dobroveče i hvala na pozivu. Predizborna kampanja za predsednika Srbije je pri samom kraju, pa mislim da nam je dužnost da kao regionalna televizija informišemo javnost šta mogu da očekuju od Srpske napredne stranke i lokalne samouprave i njenih koalicijonih partnera. Negde bih na početku najavila neku priču, bile priče ranije o rebalansu budžeta koji se očekuje i koji je u pripremi i interesuje me koliko će se i u kom obimu biti investicije pripremljeno i šta se radi na teritoriji grada Požarevca i da li sada znate koliko će sredstava biti izdvojeno za puteve, za širenje toplifikacione mreže, u komunalnu infrastrukturu. Da, imamo te podatke. Mi smo dobili saglasnost na naš program koji smo dostavili Ministarstvu poljoprivrede, odnosno za zaštitu životne sredine, kao Ministarstvo energetike. U pitanju su programi za zaštitu životne sredine, znači to su onaj takozvani popularno nazvani ekodinar koji imamo od rudnika i ne samo od rudnika, nego i od eksploatacije gasa i naftnih derivata na teritoriji grada Požarevca, ali uglavnom se odnosi na EPS, na Teko Kostolac. U pitanju je rebalans koji će biti približno negde oko 1.500.000.000 dinara. Kao što sam već napomenuo, dobili smo saglasnost na taj program. Imaćemo nekoliko velikih, krupnih investicija na teritoriji grada Požarevca. Pre svega, ono što je možda aktuelno, to su problemi sa vodom. Negde blizu 50.000.000 dinara biće uloženo na investiciju za rekonstrukciju fabrike reverzne osmoze na vodoizvorištu Meminac. To je nešto što moramo raditi vrlo brzo, možda već i malo kasnimo sa time zbog određenih proceduralnih zakonskih problema, kako bi dobili odgovarajuću količinu zdrave pijaće vode, u pitanju negde oko 60 litara zdrave vode, što će na nekom kraćem periodu omogućiti nama da napravimo konkretan projekat vodosnabdevanja grada Požarevca. Zatim imamo negde oko 160.000.000 dinara koje ćemo uložiti u takozvanu podzemnu komunalnu infrastrukturu, odnosno kanalizaciju. Zatim blizu negde 120.000.000 dinara za prikupljenje atmosferskih voda na teritoriji grada Požarevca. To je jedan novi projekat i to je prva faza. Inače, očekuju nas tri faze i ukupna vrednost tog celog projekta narednih tri godine biće negde preko 500.000.000 dinara. Tako da ćemo rešiti problem bujičnih voda i poplave u Požarevcu posle svake neke velike kiše, što građani imaju najviše primedbi i u pravu su i ja ovde živim u Požarevcu i znam šta se dešava u tom periodu. Zatim, jedan od interesantnijih projekata jeste i LED rasveta. Pitanje je iznos od 172.000.000 dinara. To je pitanje i pre svega i zaštite životne sredine, ne samo uštede energije, ali također treba gledati taj finansijski deo, obzirom da će grad u tom slučaju uštediti negde preko 70% sredstava koje odvaja za javnu rasvetu. Inače, narednih 2 do 3 godine zamenit ćemo preko 11.000 sijalica na teritoriji grada Požarevca. To je nešto što je, možda bude vrlo interesantno i posebno zato što razmatramo i projekat uz tu LED rasvetu da završimo i projekat takozvanog Smart City-a, gde ćemo omogućiti da svako selo, seosko naselje, svaka kuća da dobije internet, kablovsku televiziju i ono što nam omogućuje LED rasveta jeste da možemo da pravimo i određeni video nadzor, projekat video nadzora glavnih saobraćajnica na našoj teritoriji. Zatim preko 200.000.000 dinara za proširenje sekundarne mreže toplifikacije. Preko 50.000.000 odredili smo za, odnosno 60.000.000 smo odredili za mesnu zajednicu Sopot, oko 80.000.000 za nastavak širenja toplifikacijne mreže u seoskom naselju Ćirikovac i onih negde oko 70.000.000 dinara za naselja na teritoriji grada Požarevca.
Tako da imamo niz projekata koje smo predvideli i ono što je možda isto ključno i važno i bilo je mnogo važnije nego što je bilo problem sa vodom, ali s obzirom da je sad problem sa vodom eskalirao, to je nekako prioritet, to je rešavanje otpada, problema otpada, sanitarne deponije. Odvojili smo 75 miliona dinara za odvoženje otpada na neku od regionalnih deponija kako bismo dobili mogućnost da izvršimo rekultivaciju postojeće sanitarne deponije Jeremino polje, koje je već pri kraju, znači bukvalno iz godine u godine produžavamo vek toj deponiji, i blizu 20 miliona dinara za čišćenje divljih deponija. Po našoj evidenciji ima negde blizu 26 divljih deponija. I ono što je važno, a možda sam zaboravio sad da kažem, povodom te led rasvete, jeste da je grad Požarevac ove godine već opredelio sredstva u budžetu da pokrije javnu rasvetu po seoskim naseljima. Šta to znači po znaku navoda pokrije? Pa predvideli smo sredstva za budžetom da grad plaća tu javnu rasvetu. Do sada su to plaćali građani, odnosno mesne zajednice koje su ispostavljali račun po domaćinstvima. U pitanju je negde blizu 30 miliona dinara i upravo pre nekoliko dana je završena ta javna nabavka i očekujem da se potpiše sada ugovor i da već računi za april mesec plaća grad Požarevac. Time ćemo rasteretiti finansije domaćinstava. Negde otprilike se kreće od 350 do 450 dinara su pojedina domaćinstva plaćali javnu rasvetu po selima. Grad ne sme da dopusti da imamo građane prvog i drugog reda, znači svi moraju da budu ravnopravni na teritoriji grada Požarevca, naravno i cele Srbije. Kad ste pomenuli malo čas deponije, ja ne mogu da preskočim tu temu svakako koja nas sve zabrinjava, kao naravno mene kao i novinara koji sam negde primetila, obilazeći u poslednje vreme sva ta naselja i prigradska naselja i obode grada, gde smo zaista svi primetili da su počele da niču, nažalost, te divlje deponije, i to je svakako negde prvi utisak kada ljudi dođu u naš grad, i to negde ostavlja negde onu ružnu sliku o nama da smo mi nekako prljav grad, a to ne bismo želeli nikako da bude, pa eto, to je negde još pitanje koje se postavlja, šta se radi još dalje po tom pitanju, obzirom da smo spomenuli da hoćete da uradite da evidentiramo, da sredimo deponije, a šta još možemo da uradimo po tom pitanju, pošto je evidentno da grad ima problem sa odlaganjem smeća? Pre svega mora se izvršiti i reforma tog javnog preduzeća, uopšte javnih preduzeća na teritoriji grada Požarevca. To je nešto što je neophodno da dobijemo efikasna javna preduzeća. Mi imamo nedovoljan broj zapravo zaposlenih koji rade te neke osnovne delatnosti za koje su formirana ta javna preduzeća, imamo previše režije, ali takođe možda nije odvojeno u prethodnom periodu dovoljno sredstava da bi sprečili, eto, da imamo tako prljav grad. Zato smo i opredelili ova sredstva negde u iznosu blizu, eto, rekao sam, skoro 90 i nešto miliona dinara. Ono što je grad isto predvideo jeste da organizujemo i javne radove na teritoriji grada sa zadatkom čišćenja i održavanje grada Požarevca, kako i održavanje zelenila, tako i održavanje higijene, i vrlo brzo će biti raspisan konkurs gde će moći učestvovati i javno preduzeće i sama gradska uprava na tim javnim radovima, da jednostavno damo najbolju moguću ponudu i da iskoristimo ta sredstva upravo za održavanje higijene na našoj teritoriji, i to uglavnom tih prigradskih naselja i dobrim delom i hipodroma Ergele Ljubičevo, i zatim uopšte mesne zajednice Ljubičevo i te teritorije oko naših reka. Uglavnom su ti neki određeni problemi, ali naravno mislim pre svega da mora da i mi sami građani Požarevca moramo da budemo svesni da mi mnogo doprinosimo prljanju našeg grada i da se zapitamo šta i zašto to radimo, jer imali smo neke neverovatne slučajeve kojima sam i ja čak bio prisutan, pošto sam često obilazio grad u toku radova. Dešavalo se da zbog potrebe radova da se pomeri neki kontejner na neki 15-20 metara od prvobitne lokacije, čisto da bi moglo da komunalni radnici mogu da priđu tom kontejneru, ali su zato građani nastavili dalje da na istom mestu bacaju smeće.
Znači, bilo je teško negde 10 do 15 metara. Znači, jednostavno mislim da mora da podignemo svest i naših građana, svest o ekologiji i nije slučajno zašto se grad Požarevac opredelio i prilikom ukršavanja grada za novu godinu i 2015. i 2016. godine da upravo tema bude ekologija i neki ekološki materijali prilikom ukršavanja grada i nastavit ćemo sa tim projektom, jer upravo na taj način želimo da podignemo ekološku svest naših sugrađana, a imajući u vidu i ekološke probleme, blizinu rudnika i tako dalje. Malo čas smo spomenuli ulaganje u infrastrukturu i jako puno projekata ste pobrojali. Recite mi od toga što ste uradili i da li je ta komunalna infrastruktura koja je urađena i koja se planira da se dovrši, da li je to negde put za lakše dovođenje investitora u naš grad koji su nam zaista neophodni? Pa naravno, ali pre svega komunalna infrastruktura treba da reši neke osnovne probleme građana Požarevca, da podigne taj standard koji naše ljudi zaslužuju. Dosta se ulagalo u tu komunalnu infrastrukturu u prethodnom periodu, međutim, realizacija budžeta i investicija nije baš bila na najvišem nivou. I evo, samo ću dati jedan podatak da je, na primjer, 2015. godine realizacija budžeta grada Požarevca je bila negde 66,24%, a da je za sada za 2016. godinu skoro 75,50%. Znači, za skoro blizu nekih 10% smo podigli nivo realizacije određenih investicija na našoj teritoriji i to se odmah osetilo i to su građani primetili, iako su možda ponekad bili nezadovoljni zašto je toliko prekopan ulica, ali znate, kada radite nešto u kući, kada popravljate ogradu, renovirate kupatilo, pa znate da morate da imate nekih 3 do 4 nedelje problema u kući. Da će biti, pa naravno da će biti nereda, ali da posle toga kada se sve sredi, to će sve opet lepo da izgleda i da funkcioniše, pa tako i sa gradom isto. I naravno da komunalna infrastruktura je tekako preko potrebna za investitore, jer to je jedan način uslova za privlačenje investitora i Požarevca, možda ćemo pričati i posle tome više, da on je program za ekonomski razvoj grada, gde smo tim našim programom, drugi program koji je usvojen u Srbiji, dobili smo saglasnost Vlade Republike Srbije na taj program i doneli na Skupštini grada, gde mi možemo ponuditi potencijalnim investitorima i zakup poslovnog prostora, zemljišta na određeno vreme bez naknade ili sa umanjenom nekom naknadom i gde može da postoji obaveza grada Požarevca da svu potrebnu komunalnu infrastrukturu bez naknade dovede potencijalnom investitoru. Tako da je itekako važno i to je jedan od razloga zašto imamo i dosta razgovora što se tiče industrijske zone. Naravno, ništa ne može preko noći da se dešava. Evo, već smo i prošle godine smo i prodali zemljište kompaniji Stop Shop za izgradnju tog retail parka. Urađeni su urbo projekti, dobijene su dozvole za rušenje objekta. Međutim, uvek to nekako ide malo možda spore nego što bismo mi želeli, jer uvek se prepriče neke administrativni problemi, a i naravno i problemi izmeštanja sada arive na neku drugu lokaciju kako bi počeli izgradnja tog Stop Shopa. To navodim samo kao jedan od primera, ali eto, znači, važno je i mi smo tu njima omogućili svu potrebnu infrastrukturu koja je potrebna za izgradnju takvog jednog retail centra. Da li mislite da grad Požarevac, zapravo lokalna samouprava, ima dovoljno kadrova sposobnih da mogu da se upuštaju u takvu borbu i da dođemo do dobrih investitora? Pa mi imamo dovoljno kadrova, samo je pitanje želje tih ljudi da rade i da zapravo obavljaju svoj posao za koji su plaćeni. Mi smo prošle godine izvršili i reorganizaciju Direkcije za izgradnju grada Požarevca. Da vas podsjetim, 1. decembra je prestala sa radom da postoji Direkcija za izgradnju grada Požarevca, koja je sada praktično prebačena i koptirana u gradsku upravu, da tako slobodno nazovem. Napravili smo novu sistematizaciju, novu organizaciju gradske uprave, ima dosta novih službi i novih nekih organizacionih celina. I mi se nismo žalili da pričamo o tome, nego jednostavno sve je to u hodu, znači može se kad se hoće i kad se donesu pre svega političke odluke i kada donesete jasan stav da nema nikakvog kompromisa oko toga da li može ili ne može, nego imate jasno zacrtan cilj
i naravno da ima dosta ljudi u upravi, da upotrebim taj termin, koji su se probudili i shvatili da je ovde vlast koja želi nešto da menja. I ono što je važno, pre svega, ja uvijek tražim i od svojih saradnika, i mislim polazim i od sebe, da upravo rukovodstvo grada, članovi gradskog veća moraju svojim primjerom da pokažu da žele da menjaju grad i naravno samim tim povlače da sve stručne službe nas prate. I ja u prvi put imam isto tako kabinet gradonačelnika, do sada nikad nije postao zvanično i sistemski organizovan taj kabinet i mislim da je to jedan, kako sam ja nazvao, bukvalno jedan štab koji zaseda 24 sata i kažem da se mi nalazimo u vanrednoj situaciji. Kad smo pitali kako je u vanrednoj situaciji, pa Požarevac se nalazi u vanrednoj situaciji već 20 godina. Jer ništa od onoga što se pričalo, što je trebalo da urađene, nije se uradilo. Evo, vidimo koliko je moguće promjenu uraditi za ovih 6 meseci, pričat ćemo i tome verovatno. I naravno da narednih 3,5 godine štab se nalazi, grad se nalazi u vanrednoj situaciji, taj štab će postojati i to je nešto kako treba da se radi ukoliko želimo da nadoknadimo izgubljeno vreme i sve ono što je Požarevac prepustio prethodnih godina sa glavnim ciljem i vrhovnim ciljem, a to su investicije i nova radna mesta. Ono što je zanimljivo, nedavno je u Požarevcu obeležen Svetski dan voda i tada ste izjavili da grad izdvaja preko 404 miliona dinara za sveukupnu zaštitu voda. Hajde da pojasnimo malo našim sugrađanima šta to sve podrazumeva. Pa, pre svega, prikupljanje otpadnih voda, znači izgradnja sistema, kanalizacionog sistema, to je negde u iznosu preko 160 miliona dinara je grad predvideo ulaganje tih sredstava. Zatim, malo pre sam naveo da je negde odvojeno oko 120 i nešto miliona dinara za prikupljanje atmosferskih voda na teritoriji našeg grada, zatim u to ulazi 50 miliona dinara koje smo odvojili za reverznu osmozu, kao i nekih 15 miliona dinara koje smo predvideli da subvencionišemo vodovod i kanalizaciju za monitoring gubitka voda, odnosno vode u vodovodu, jer su to bili ogromni problemi. Evo, sad smo imali taj skoro jedan primer kad smo iz gradskog vodovoda Kragujevac dobili određenu stručnu pomoć i određenu aparaturu koju oni imaju, gde smo vrlo lako utvrdili gde se sada ovih poslednjih 2-3 meseca, često smo pričali da ima veliki gubitak u vodovodu, desio se jedan kvar maten u centru grada gde smo izgubili nekoliko desetina litara vode u sekundi, to je trajalo mesecima. Imali su tu određenu aparaturu i bukvalno za neki dva dana su utvrdili da je došlo do tog kvara. A mi smo mesecima gubili vodu. Posle toga, kad smo pričali sa njima i kad smo se raspitali koliko je košta taj ultrazvučni aparat kojim se utvrđuje gubitak vodu, pitanje nekih 3 miliona dinara. To vam govori o tome koliko su se ranije rukovodstvo u vodovodu i u gradu brinuli onim osnovnim potrebama grada Požarevca. Znači, za 3 miliona dinara jedan aparat koji smo mogli za nekoliko dana da detektujemo zapravo da je veliki gubitak vode. Eto, to je nešto što je nedopustivo i često se priča o tom monitoringu za gubitak, utvrđivanje gubitaka vode, međutim, tome se priča već 10 godina, a ništa nije urađeno. Da, to je važan podatak. Pa samo, izvinite što vas prekinem, pa samo da vam kažem da mi ćemo tom reverznom osmozom dobiti nekih 60 litara, fabrikom reverzne osmoze dobiti 60 litara zdrave vode, a gubitak je bio skoro blizu 40 litara vode u sekundi. Kada je moguće očekivati da cijela taj projekat oko reverzne osmoze bude završen? Pa već je raspisana, znači, javna nabavka za taj projekat i očekujem kada se završi ta nabavka i izradi se taj projekat, krenut ćemo, znači, u javnu nabavku za rekonstrukciju te reverzne osmoze. Iskreno mislim da je tu isto izgubljeno neko vreme zbog neusaglašenosti službi u vodovodu i kanalizaciji i ja sam već jednom izjavio skoro da neću trpeti nikakve opstrukcije, a mislim da se to upravo dešava u vodovodu ili očito neki ljudi koji su plaćeni da se brinu o vodosnabdevanju grada Požarevca da ozbiljno ne shvataju svoj posao, ali zato vrlo ozbiljno shvataju svoj posao kada treba da rade za neka treća privatna
lica i o tome sam obavestio direktora i uskoro ćemo preduzeti mere protiv takvih ljudi jer zakon o radu zabranjuje da zaposleni u jednom javnom preduzeću rade i obavljaju poslove za neku treću firmu iz iste delatnosti, što se upravo dešava. Znači imaju vremena da rade za treća lica, ali nemaju vremena da osmisle vodosnabdevanje grada Požarevca, a za to su plaćeni. Recite mi onda, kada pričamo već o vodi, ako sada vi se zalažete da imamo toliko ulaganja u vodu, da li možemo da očekujemo zaista da grad u ovoj godini ima apsolutno čistu pijaću vodu i da nemamo probleme koje smo imali ranije, pogotovo u protekle godine? Mi za sada imamo zdravu pijaću vodu, znači ne postoji, kako ja volim da kažem, čarobni štapić koji će odmah rešiti sve te probleme. Ja se nadam da nećemo imati problema kao prošle godine, ali ja ne mogu garantovati 100% za tako nešto, ali mogu da tražim da predvidimo određene probleme i da reagujemo odmah i zato sam i rekao da nisam bio baš sad zadovoljan, bez obzira što smo izvršili određene promjene u nadzornom odboru, zatim promjene u rukovodstvu vodovoda, doveli smo novog direktora, izvršili smo još neke promjene koje manje i više javnosti upoznata ili nije upoznata, ali u svakom slučaju stavio sam do znanja sadašnjem vršiocu dužnosti direktora vodovodu da očekujem da stručnjaci vodovoda odgovore svojim obavezama. Ukoliko ne odgovore svojim obavezama, ja neću imati nikakve nedoumice u tome da ću preduzeti određene zakonske mere i dovesti ljude koji su sposobni. Prošle godine iz gradskog budžeta za osnovne i srednje škole i vrtiće izdvojeno preko 100 miliona dinara, ove godine nekih 80 hiljada dinara. 80 miliona dinara, pardon. Recite mi, šta je po vama prioritet u ovoj oblasti i čini mi se da smo jednom zajedno svi bili svedoci pri jednom od obilazaka naših vrtića, videli da je u pojedinim vrtićima stanje izuzetno jako loše. Šta možemo da učinimo po tom pitanju? Pa, evo sami... Čini mi se da se zaista, izvinjavam se, do sada, kako god, nije vodilo dovoljno računa, a recimo da su vrtići mesta gde deca odrastaju i tu postaju ljudi. Tako da, čini mi se da zaista do sada se nije vodilo dovoljno računa o tome i nekako se na taj problem gledalo olako. Pa ja samo mogu da se saglasim sa vama i vašim iznetim mišljenjem, mada je uvek lako kritikovati i prethodnike. Ja stvarno pokušavam da neki put ne kritikujem ili da ne budem previše oštar, međutim, kada izađete na teren i posebno smo svi osetljivi kad su u pitanju uslovi za obrazovanje i negu dece, da tu ne možemo da zažmurimo i čuli ste i sami od tih vaspitača da nikad nije više uloženo u objekte škola i vrtića nego upravo prošle godine, kao i ove godine smo opredelili blizu skoro 80 miliona dinara, međutim stvarno u pojedinim vrtićima stanje je izuzetno teško, čak i neki radovi koji su vršeni pre par godina, dešavalo se da nisu izvedeni u skladu sa urbanističkim projektima, planovima, ne znam kako je to moglo da se desi, čak kažu da je i to pogoršalo negde stanje. Ono što će lokalna samouprava raditi u narednom periodu jeste, i to smo pričali sa direktoricom i na licu mesta, da počnemo od sledeće godine da kompletno saniramo jedan vrtić po jedan, što ne znači da ostaje će biti uskraćeni određenih sredstava naprotiv, odvajat ćemo još više sredstava nego što smo možda odvojili ove godine i ono što sam dao obećanje, to ćemo i održati ispred naše lokalne samouprave dok je ova vlast, a to je da ćemo svake godine ulagati ta sredstva i možda i veća sredstva nego što je do sada bilo, dok ne rešimo problem i vrtića i osnovnih škola, jer naša deca zaslužuju da imaju najbolje moguće uslove. I upravo kad smo pričali o investicijama i slaboj realizaciji budžeta, jedan od važnih segmenata izvršne vlasti jeste upravljanje investicijama, upravljanje budžetom i kada se vidi da se desi da neki put možda neka investicija se ne može završiti u toku godine, odnosno ne završi se javna nabavka na vreme, treba raditi rebalans, ako treba 10 puta, preusmeriti ta sredstva na neki drugi projekat koji možda lakše i brže može da se odradi i da se ne dešava da se prenose neutrošena sredstva iz godine u godinu i to značajnim sumama. Ove godine
je isto bilo, ali ne toliko velika sredstva. Izvršenje budžeta je mnogo bolje pretprošle i ove godine, i što je bilo svih ovih prethodnih godina, a nadam se da će i ove 2017. godine da bude znatno bolje. I zato kažem, eto, do duše moram da kažem da imamo i saradnju sa Vladom Republike Srbije, tako da su neke osnovne škole koje Jovan Cvijić najverovatnije će dobiti itekako značajna sredstva od Vlade Republike Srbije za totalnu rekonstrukciju, adaptaciju svojih objekata. To pa hrabruje, da. Da, i čak možda i dva vratića, ukoliko sve stignemo da uradimo, pošto ima probleme i oko zakonjenja tih objekata, jer ukoliko ti objekti nisu legalizovani, ne mogu da dobiju dozvolu da se izvrše ti radovi, i bukvalno ništa na tom polju nije rađeno godinama od 2003. godine. Znači, apsolutno ništa. Pokrenuti su zahtevi, tu se stalo, podneti su zahtevi 2003. godine i ništa se to nije radilo. Znači, tu smo napravili veliki pomak, organizovali smo naše službe da pomognu tim, znači, ustanovama, a ono što mi stavljamo akcenat prilikom tih određenih radova jeste pre svega, znači, određeni ti sanitarni mokri čvorovi koji su bili stvarno izuzetno lošem stanju u svim školama, pa i u cijeloj Republici, pa čak i premijer je više puta pričao o tome. Između ostaloga i energetska efikasnost, znači, nova stolarija, znači, izolacija, fasade i tako dalje, znači sve smo to radili, i promenu kao određenih elektroinstalacija, jer bukvalno su mnoge škole bile ugrožene i bile su pod opasnošću da se izazove možda i požar i tako dalje, tako da smo i dosta tu uradili ovih prethodnih godinu dana i ove godine. Kada smo kod dece i u tom nekom, u toj oblasti, zanima me samo možda i dečje igrališta koje su na javnim površinama, koje ne pripadaju vrtićima. Tu se svakako osjeća jedan veliki problem nedostatka, pre svega igrališta za decu, koja nisu ni dovoljno obezbeđena, i jednostavno interesuje nas ovako kao mene kao građanina nekada nadležnost, recimo kad su dešava da su vrlo često rekviziti na igralištima oštećeni, naravno to rade neka, da kažem, nezgodna deca, možda neki huligani ili neki ljudi koji ne vode dovoljno računa o tome, ali svakako to je opet deo nas i deo da i deca odrastaju. Pa, šta grad može po tom pitanju da učini? Mi smo odvojili određene sredstva i za video nadzor, znači po školama, i mislim da skoro sve škole imaju video nadzor manje više dobar. Iako sam insistirao, evo, i u vrtićima, nekim osnovnim školama, da se poboljša taj video nadzor, naravno zavisi od organizacije te školske uprave, kontrole dece i tih objekata. Grad u svakom slučaju, kao što sam rekao, doći će na red i sportske tereni i ta dečja igrališta, dečji mobilijari, i grad će pomoći određenim sredstvima da se obezbede odgovarajuće i podigne nivo bezbednosti, sigurnosti u tim dečjim parkovima ili igralištima, i očekujem uskoro jednu donaciju za 10 mobilijara u vrtićima. Nadam se da će se to uskoro realizuje. Trebalo je već da se realizuje, ali koliko imamo informacije, bit će vrlo brzo, tako da će bukvalno svaki vrtić da dobije po jedan dečji mobilijar. I naravno, i tu već imamo isto takođe pomoć Ministarstva sporta, gde ćemo aplicirati tokom leta za dva sigurnosna mobilijara, igrališta, bezbednosno, na jednom najviše mogućem nivou, kao što je ovo nivejn mobilijar u centru grada, da, pored pošte. U pitanju je vrednost dva igrališta, ukupno 8 miliona dinara. Nadam se da ćemo dobiti te projekte i da možda već tamo na jesen da grad bude bogati za dva igrališta. Naravno, predvideli smo i sredstva, interesantna sredstva za ulaganje i u Ergeli Ljubičevo. Tamo treba da se radi isto jedno veliko igralište, mobilijar za decu, zatim adrenalinski park, i ono što sam pričao prošle godine za jedan veliki lavirint. Međutim, to se odužilo, eto, to nismo stigli baš da potpuno održimo to naše obećanje, ali očekujem da u septembru, da već bude gotov projekat, i da u septembru počnemo sa izgradnjom jednog najvećeg lavirinta možda u ovom istočnom delu Evrope. Još jedna zanimljiva
tema je ovako meni interesantna. Pomoćnik ministra prosvete zadužena za dualno obrazovanje Gabriela Grujić bila je nedavno gost u Požarevcu i u jednom intervju za našu televiziju čak izjavila da Požarevac ima potencijala da se uključi u tokove dualnog obrazovanja. Kakve su zaista vaše iskustva sa njom i šta možemo da očekujemo, kako su mogućnosti grada Požarevca da se priključi ovom sistemu? Pa pre svega moram da kažem da se radi o jednoj vrlo energičnoj i operativnoj osobi. Gospođa Gabriela je i šef kancelarije ispred Vlade Republike Srbije za dualno obrazovanje. Mi smo imali jedan sastanak sa predstavnicima Ministarstva prosvete gde je bila i gospođa Gabriela. Vrlo brzo smo se dogovorili o tome da imamo sastanak u Požarevcu i da ona sama se lično uveri u tome da li postoje mogućnosti za dualno obrazovanje u našim srednjim školama. Ono što je njeno zapažanje, a i moje, jeste da je ona konstatovala da Požarevac već na neki način ima dualno obrazovanje, ne u tom punom formalnom nekom smislu kako se to očekuje i koje zapravo predstavlja dualno obrazovanje. To je pre svega mislila na tehničku školu u Kostolcu, zatim u poljoprivrednoj školi. Čak i posetila je ovaj objekat poljoprivredne škole i na licu mesta se uverilo to šta sve poljoprivredna škola pruža njenim učenicima i moram da kažem da mi je rekla da će preneti sve te svoje impresije našem premijeru Aleksandru Vučiću i da mu kaže da Požarevac je samo na korak od dualnog obrazovanja i da se vrlo lako može implementirati taj koncept i da Požarevac možda već od sledeće godine uđe u taj proces, u taj koncept dualnog obrazovanja i to među prvima, znači, u Srbiji. Dobro, taj podatak svakako ohrabruje. Pa to sigurno. Mislim da smo napravili nekoliko važnih koraka uopšte u sistemu obrazovanja i, kao što sam rekao, nekim drugim segmentima, oblastima i u pitanju prosvete, obrazovanja. Samo da spomenemo i ove studentske kredite, zatim Požarevac je sada isto odvojio sredstva i za master studije. Imamo, znači, 10 lica koje su na master studijama. Tako da je Požarevac odvojio sada značajno sredstvo i svake godine sve više sredstava ćemo odvajati što se tiče obrazovanja. I evo, poslednje je bio isto takođe konkurs za one studente koji su samofinansirajući. Grad je odvojio sredstva za to da izvrši subvencije i da na neki način olakša te kredite koje dobijaju studenti, odnosno da plaća te kamate za te studentske kredite koje oni eventualno koriste kod nekih banaka. Recite mi, kada je pitanje ulaganja u zdravstvenu zaštitu, u zdravstvenu primarnu zaštitu, tu ste započeli neke projekte i obratili ste neku posebnu pažnju na to, čini mi se. Šta se dešava po tom pitanju? Pa, pre svega, mi smo strateški pristupili pojedinim oblastima za koje je nadležna lokalna samouprava. Pored, znači, prosvete, jedan od važnih i najvažnijih možda oblasti jeste upravo zdravstvo. Mi smo zaduženi za tu primarnu zdravstvenu zaštitu, odnosno za naš dom zdravlja. I ne samo u tom smislu da odvajamo sredstva za objekte, za aparate koje je potrebno domu zdravlja, manje više nije možda i poznato da mi smo odvojili određena sredstva i za 5 lekara i na taj način smo pomogli organizaciji te službe i čak smo evo i sada razgovarali da se odvoje sredstva za još 2 lekara opšte prakse, upravo da bi sprečili nešto što smo primetili da s obzirom na određene pravila i postupke koje važe za domove zdravlja, da se dešava da niko neće da preuzme tuđe pacijente, da tako kažem, po znakom navoda, iz određenih razloga, normi, izdavanja lekova. Bukvalno su na neki način ljudi koji žele da preuzmu druge pacijente, nisu nagrađeni, nego čak su loše ocenjeni zbog veće količine izdatih lekova. I onda smo došli na ideju da uzimo da dom zdravlja ponese zahtev za 2 lekara koji će plaćati grad Požarevac i koji će preuzimati pacijente od onih lekara koji su trenutno bolesni. Inače, odvojili smo sada negde, ja mislim, oko 26-27 miliona dinara
za pomoć domu zdravlja u smislu određenih aparata koji su preko potrebni, pa evo tako već sam i obavešten da su kupili određene aparaturu za fizijatru, za fizikalnu terapiju, onda smo odvojili sredstva za ultrazvuk, za rengen i tako dalje. Znači, želimo da modernizujemo ovaj dom zdravlja, da olakšamo znači rad lekara, da, a pre svega da najviše naši građani koji su pacijenti tog doma zdravlja da imaju najbolje moguće uslove i najbolje moguću pruženu zdravstvenu uslugu. Tako da ćemo nastaviti sa tim našim planovima što se tiče i prosvete i zdravstva. Nadamo se da hoćemo, jer do sada je Požarevac važio za ako jedan grad koji ima loše zdravstveno pitanje, uvek su neki problemi bili aktualni, ali dobro, nadamo se da će... To je najviše nekako vezano za tu, da kažem, sekundarnu zdravstvenu zaštitu bolnica, ali mislim da se i u toj oblasti popravlja stanje i da nadam se da će se Požarevac vratiti na te neke stare staze 90. i 80. godina, kad smo po svim ocenama imali najbolju bolnicu i najbolji dom zdravlja. Mislim da idemo tim pravcem, jer kažem, malo je uloženo sredstava u prethodnom periodu od strane lokalne samouprave, očito je to nekome nije bio prioritet, a sa druge strane, ono što ja zameram svim prethodnim vlastima, to je da nisu utrošili sva predviđena sredstva, znači budžetom, da se mnogo vraćalo u budžet, i to je ono što je nedopustivo. Znači, uvek se može iskoristiti ta sredstva maksimalno, jer zapravo to je naš osnovni jeste zadatak da uravnotežimo budžet i da taj budžet iskoristimo na maksimalan način, naravno u korist lokalne samouprave, u korist građana. Da, zato sam i pomenula da je možda važna ta saradnja cijele lokalne samouprave i kogod da je zapravo noseća stranka, ako su je to SNS, znači da zaista saradnja mora da postoji, da ta koalicija mora da postoji i da pretpostavljam da je to sve zaista u interesu građana, da ne bismo smeli da se delimo i da zaista ako imamo dobre projekte treba da ih iskoristimo, a ne da odu na neki drugi kraj države. To je ono što je suština, jer svi mi ovde želimo zaista bolju budućnost i očekujemo da se to nekako zaista desi. Ja volim da kažem obično da oni ljudi koji su u vlasti, u izvršnoj vlasti, da pre svega treba da budu vojnici grada, ne vojnici stranaka. Znači, mi moramo da imamo jedan zajednički interes, a to je interes grada Požarevca. Mi živimo u Požarevcu, ne žive tu neki drugi ljudi, neki nepoznati ljudi, nego naši prijatelji, komšije, rođaci, tako je. Svi smo mi ovde naši građani i zato je meni neshvatljivo da se neki poslovi odlažu, ne izvršavaju na vreme, neshvatljivo mi je, bez obzira što je rano vreme 8 časova, neshvatljivo mi je da se poslovi ne završu to rano vreme ili da se otaljavaju, moram tako da kažem, a sa druge strane stvarno zahtevam od svih svojih saradnika, svih onih rukovodioca da shvate da nema više radnog vremena, da je radno vreme sve dok se ne završi taj posao koji je bio predviđen za taj dan ili za naredni. Tako. Više puta ste rekli da ova vlast ulaže dosta u turizam i da turizam smatrate kao investiciju. Sajam turizma je za nama i predstavljen je čak naše turističke organizacije i na sajmu turizma i kod nas u Beogradu i u Berlinu izazvalo veliko interesovanje javnosti. Šta radite po tom pitanju i šta možemo da učinimo da naš grad zaista može da živi od turizma? Pa mi svakom problemu i svakoj grani privrede, ovo je zapravo grana privrede, turizam, i to ljudi treba da shvate, pristupamo sistemski, pokušavamo da ništa to ne bude laički, da ništa ne bude prema nekoj ad hoc situaciji. Čak smo i sve ove manifestacije vrlo brzo, koje su popularne u Požarevcu, i Dani cveća, zatim naravno naša čuvena ljubičarske konjičke igre, zatim Dani Milivoje Živanovića, glumačke ove svečanosti. Ne želimo da pristupamo samo toga da ćemo opredeliti 5 miliona dinara, da ćemo opredeliti 10 miliona dinara, nego da shvatimo koji je to značaj za grad Požarevac, šta to predstavlja zapravo za grad Požarevac. To je jedan veliki marketing, na taj način se privlače turisti, a onda dolazimo do toga da moramo da imamo jedan sadržaj, bogat sadržaj, da privučemo te ljude,
da ti ljudi kad dođu u Požarec za ljubičarske konjičke igre, da dođu još nekoliko puta tokom sezone, da shvate da ovde ima šta da vide, da pored ljubičarskih konjičkih igara i tih poznatih manifestacija, da imamo jednu galeriju Milene Pavlović Barili, da imamo viminacijom koja je tu pored Požarca u Kostolcu, da imamo sakralne objekte, da imamo Narodni muzej, da imamo arhiv koji ima fantastičnu jednu izložbu u saradnji sa Vojskom Republike Srbije u našoj kasarni. Tako da mislim da imamo Požarevački mir, imamo dosta stvari i nekako sve to nekako bilo sakriveno nekom velom tajne ovde u Požarevcu, kao da se stidimo naše istorije i onoga što ima da ponudimo. I sve znači, se zaboravljeno, moramo da, sve zaboravljeno. Erkela Ljubića, mislim. Međutim, to je sve tražilo ulaganja, tražilo je rad, tražilo da ima neku, da čovjek mora da ima neku viziju, da ta izvršna vlast pristupa svemu tome sistemski i da želi da nešto napravi od ovog grada i da u ovom gradu kada dođu ljudi, zašto radimo ovaj stop shop? Pa između ostalog da ima i ta neka prateća ponuda i da kada vi sve to uradite, kada imate Ergelu Ljubiću, da mogu ljudi da provedu sa decom u prirodi ceo dan, da imaju da mogućnosti da odu u galeriju, da odu do viminacijuma, da mogu da idu nešto da kupe, da ostave taj novac u krajnjem slučaju ovde gradu Požarevcu, onda će trebati hoteli, treba će smešte. Onda će ljudi ovde doći ne da protrče sat, dva i da kažu ovde nema šta da se vidi, nego će ostati i sprovesti jedno kvalitetno vreme, možda ceo vikend, onda ćemo podići broj noćenja ovde u Požarevcu, onda će nam trebati novih hotela, već nam sada treba negde blizu 400 ležaja. Prema tome, svemu tome treba da razmišljamo i da razmišljamo o toj turističkoj ponudi, ono što je i zašto je privuklo pažnju taj sajam turizma u Beogradu, pre svega sve dobro osmišljeno. Imali smo ideju, sve se to radi u saradnji turističke organizacije i kabineta, znači gradonačelnika, ljudi koji su nalazili u mom kabinetu su vrlo kvalitetni, takođe i u turističkoj organizaciji. Mi smo doneli odluku prošle godine da svake godine ljubičarske konjičke igre da predstavimo jednu našu znamenitu istorijsku ličnost ovog područja, odnosno iz Požareca. Ova godina biće posvećena godini Milene Pavlović Barili, pa tako je i ovaj štand našeg turističke organizacije bio u Beogradu upravo bio predstavljen likom i delom Milene Pavlović Barili i to je privuklo veliku pažnju, pa i sami premijer Aleksandar Vučić došao na taj štand. I da vas podsjetim da smo prošle godine dobili glavnu nagradu Novosadskog sajma za multimedijalni projekat Defilea, da tako nešto nije viđeno do sada u Srbiji, da smo stvarno dobili i možda mi čak više i prije ona nezvanična priznanje od strane ljudi koji se bave time i koji znaju šta znači u jednom realnom vremenu održati onako jednu manifestaciju, onakav defile, onakav program bez greške. Čuti komplimente od vrhunskih stručnjaka znači dosta samo po sebi i ta ustanovljena, prvi put ustanovljena nagrada na međunarodnom sajmu u Novom Sadu za Požarevac isto govori samo po sebi i zato svako naše predstavljanje i u Berlinu, i u Beogradu, i u Novom Sadu i na svakom mestu mora da ima, da bude sve bolje i bolje. I da svaka sljedeća manifestacija, da dižemo tu lestvicu za neki santimetar više i uvek mora Požarevac da pruži najbolje od sebe i mislim da imamo kvalitetne ljude. Ne da mislim, sigurno sam to i to se vidi. Dobro, svakako sajam u Novom Sadu ima visok renome, tako da medalja dobijena tamo to svakako ima svoju težinu. Pa da, učestvovalo je preko, ja mislim, blizu nekih 10 zemalja, ne samo iz okruženja, bili su iz Austrije, Italije, Mađarske. Kad smo kod konjičkog sporta, pomenuli smo i hipodrom i ulaganje u hipodrom i razvoj konjičkog sporta, što bi zaista za naš grad svakako, mislim, imalo velikog uticaja i velikog značaja. Šta se dešava je po pitanju drugih sportskih organizacija? Da li je grad tu spreman da nešto pomogne dalje? Pa naravno, evo, baš interesantno je to što ste spomenuli, nisam nešto mnogo pričao o tome u javnosti. Upravo ove godine opredelili smo negde blizu 30 miliona dinara za rekonstrukciju sportskog centra, odnosno sportske hale ovde u Požarevcu i to počeš i od samog ambijenta, okruženja. Uradit ćemo ulicu ispred sportske hale sa novim parking mestima, to je nešto što moramo uraditi u vrlo kratkom roku, zatim izvršit ćemo
popločavanje jednog platoa ispred, uredit ćemo ta sva igrališta, rekonstruisati, imamo tamo i tenisko i košarkaško igralište, sve ćemo to srediti znači ove godine. Zatim uradit ćemo led rasvetu u sportskoj hali, pretrpet će određene i kozmetičke promene fasade, zatim zamene stolarije. U tom predvorju sportske hale uradit ćemo ovaj spušteni plafon da bi to imao jedan lepši ambijent i naravno radit ćemo krov koji isto nije baš u najboljem stanju, tako da ove godine očekujem da hala dobrim delom zasija ono nekom starom sjaju, ali naravno završit ćemo sve to i još neke radove sledeće godine. Ove godine ćemo zameniti sedište u sportskoj hali i ova sedišta koje ćemo skinuti, ukoliko su dobro i očuvano stanju, preusmerit ćemo na gradski hipodrom i na taj način uštediti određena sredstva, tako da očekujem eto možda ove ili eventualno sledeće godine da imamo i ta sedišta na hipodromu. I ono što je isto vrlo važno, ne treba zanemariti taj konjički sport. Ove godine raspisat ćemo javnu nabavku za projekat hipodroma, želimo da proširimo te tribine, zatim šetalište ispred hipodroma da bude kao sva ostala evropski, kao svi ostali evropski hipodromi, nekih 10 do 15 metara, uradit ćemo nove staze, proširiti te staze jer to zahtevaju određene međunarodne trke, zatim zalivni sistem i rasveta na hipodromu. Taj projekat treba da se radi ove godine i nadam se da ćemo sledeće godine naći dovoljno sredstava, ako ništa drugo, barem da krenemo u faznu, znači fazne radove. I eto, na taj način ćemo približiti taj konjički hipodrom naš zapravo evropskim, jer očekujemo da Požarec ima više trkačkih dana u toku godine, posebno zato što se Beogradski hipodrom nalazi u određenim problemima. Ja ne želim Beogradskom hipodromu da se zatvori, ali neko treba da preuzme i te trkačke dane, to će uraditi Požarec. I ono što smo rekli, da do kraja ovog mandata ove vlasti da osposobimo hipodrom da se održavaju i najveće međunarodne trke ovde u Požarecu i naravno da kruna svega toga bude upravo naš ljubičevski višeboj, jer zapravo to je nešto što nema ni jedna država na svetu i to je nešto što se samo održava u Požarecu i to mi je izuzetno drago, jer svi oni ambasadori koji dolaze u Požarec kada vide tu našu ponudu i kada pričamo o tome, svi su zainteresovani upravo da vide taj višeboj i to je zapravo kruna tih igara. Pa naravno, jer konjički sport u svetu je izuzetno cenjen i zaista je na visokom nivou i tu zaista ima novca, a to zaista ne bi bilo uzaludno ulaganje i činjenice da kroz ulaganje u svakom slučaju i u hipodrom i u Ergelu Ljubičevo možemo dobiti mnogo. Naravno, ne može se novac preko noći videti i oploditi, ali sam sigurna da investiranjem u te stvari možemo očekivati jako dobar povrat novca i pogotovo stranog kapitala kod nas. Ako mi dozvolite, samo da vas eto podsjetim, nisam to rekao, mada sam više puta pričao o tome. Mi smo prošle godine realizovali negde blizu 10 miliona dinara za rekonstrukciju tribina i svečane lože na hipodromu. Videli ste da je to sasvim jedan novi sjaj i mnogo drugačije izgleda hipodrom sa onim i muralima. Zatim uradili smo i štalu, obnovili staru štalu, sad se radi trenutno trofejna sala, imat ćemo muzej konjičkog sporta na hipodromu i zaboravio sam isto da tako kažem da u ovaj projekat koji treba da se radi ove godine uključit ćemo izgradnju još jedne štale sa velikim sanitarnim čvorom ispod tribina hipodroma, tako da će to stvarno poprimiti sasvim jedan novi izgled za godinu, dve. Očekujem da imamo jedan modern objekat, modern hipodrom s kojim ćemo se dičiti ne samo Požareljani, nego upravo i cela Srbija. I između ostalog, ne zadržavamo samo na tome, ovih dana smo razgovarali o mogućnosti izgradnje još jednog fudbalskog terena na teritoriji grada Požarevca, odnosno upravo na
vašarištu, postoje određeni pregovori sa Fudbalskim savezom Srbije. Nadam se, ne mogu obećati, ali nadam se da ćemo ispuniti sve te potrebne uslove, da dobijemo jedan teren Veštačke trave, gde će se održavati trening utakmice ovih mlađih kategorija i na taj način da sačuvamo i ovaj stadion za zvanične utakmice. I to je negde vrednost tog igrališta, koliko ima informacije, blizu 300.000 evra, a Požarevac sa naše strane, evo i sad zvanično kažem, učinit ćemo sve da obezbedimo, znači, tu lokaciju, imamo lokaciju i ne samo to, opredelit ćemo i određena sredstva da imaju potrebne svlačionice, svi oni prateći objekti koji idu uz jedan fudbalski stadion, jer mislim da to zaslužuju naši građani koji vole ovaj fudbal i to je ipak, da kažemo, i najmasovniji sport. Jeste, ono što je zanimljivo, ne znam koliko javnost zna, mi u Požarevcu imamo ženski fudbalski klub koji je u samom vrhu i koji pretenduje da uđe u Evropsku ligu, ali nažalost mu nedostaje uopšte dobar prostor i oni zaista imaju probleme, tako da se ja nadam da samim tim, ako pomognemo na taj način da se to radi, da ćemo pomoći da se dalje nastavi. Pa ja ne bih odvojio ni jedan klub, svi će moći da koriste gradski stadion, znači uz, naravno, ukoliko napravimo određene dogovore kako treba, mislim da mogu većina tih kluba da koristi naš fudbalski stadion i taj pomoćni teren. Upravo zbog toga i radimo da ovaj fudbalski stadion nekadašnje Mladog Radnika upravo da bude samo za te neke zvanične utakmice i naravno ćemo pomoći sve sportove, ne bih sada posebno odvajao neke, ali kažem i ovo što radimo u sportskoj hali u Požarevcu jeste upravo sa ciljem da te neke kolektivne sportove stvorimo uslove za odigravanje nekih zvaničnih utakmica i međunarodnih prijateljskih utakmica i to nam je preko potrebno našem gradu, a pokazali smo i te kako posebno, ako se sećate, i nacionalnog kupa odbojke, kako je grad pomogao organizaciji jednog takvog takmičenja kad je bilo prisutno blizu 3000 Požarevaca, što se ne pamti odavno na nekoj utakmici. Ja bih pomenula i da nas uskoro očekuju 22. glumačke svečanosti Milivoja Živanović. To je jedna važna manifestacija, čini mi se, za grad Požarevac. Kako vi to doživljavate? Pa, meni je pre svega drago što, opet kažem, moj tim, moji saradnici i zapravo ja sam deo tog tima, smo odlučili da svemu pristupamo, svakoj manifestaciji da pristupamo sistemski. Tako da smo već od prošle godine, kao što sam već napomenuo, upravo za ljubičarske konjičke igre, ceo taj spektakl je zapravo osmišljen na istorijskim ličnostima Požarevca, tako da se pojavio i knez Miloš, Milivoje Živanović, zatim Slobodan Stojanović, Milena Pavlović, Barili, i mi želimo upravo kroz tu promociju naših slavnih sugrađana da promovišemo i naš grad, jer oni su zapravo naš brend, to su zapravo ljudi, to su zapravo naše zvezde ovog grada i dani Milivoje Živanovića, odnosno ove glumačke svečanosti koje se održavaju po 22. put u Požarevcu. Ja sam upravo danas imao sam zapravo neku konferenciju o tome gde smo pričali i rekao sam da se zahvaljujem svim onim Požareljanima unazad 22 godine koji su održali ovu manifestaciju koja je vrlo značajna za naš grad, jer Požarevljani vole dobre predstave, vole dobru glumu, imamo mi neke druge manifestacije i amaterska pozorišta, ali ipak najviše nekako pažnje normalno privlače profesionalci, a mi u Srbiji imamo stvarno odlične glumce, tako da očekujem da se ova manifestacija održi i narednih godina, a posebno slaveći i lik i delo našeg glumačkog barda Milivoja Živanovića, i očekujem da će Požareljani i ove godine koristiti ovu priliku da ih pozovem na otvaranje 1. aprila. Biće fantastičnih predstava i mislim da su ove godine nema slabih mesta, da tako nazovem, nema slabih predstava. Recite mi, obzirom da je trenutno pažnja usmerena predizbornoj kampanji za aktualnog predsednika Srbije,
trenutno približavamo se, onako da kažemo, samom kraju. Šta vi očekujete, kako ocenjujete sam tok kampanje i u Požarevcu, kako vam se činilo, kako je proteklo ošte sad cijela utakmica, da li je to proteklo u nekoj fair i demokratskoj atmosferi ili je bilo nekih problema? Pa pre svega takvu ocenu treba da da rukovodstvo Srpske napredne stranke, naravno naš predsjednik Aleksandar Vučić, koji je zapravo i naš kandidat za predsjednika Republike Srbije. Ono što ja mogu da kažem u vezi našeg mitinga koji je ovde održan u Požarevcu, procenjuje se da je bilo negde između 7 i 8 hiljade ljudi na samom mitingu. Mislim da je najbolju ocenu dao i sam predsjednik Aleksandar Vučić kada je jednog trenutka rekao nigde i niko kao u Požarevcu. Mislim da bolje ocene, da ja sad pričam o tome, možda bi bilo i previše subjektivno, ali mislim da je on bio onako prijatno iznenađen možda i po drugi put i samim tim što je Požarevac izabran za miting u toku njegove predsjedničke kampanje, govori o tome kako je ocenio i rad i ovog gradskog odbora Srpske napredne stranke, jer ovde Aleksandar Vučić ima jednu izuzetnu podršku među našim glasačima, među našim sugrađanima i uvek kada pričamo o tome koliko je to značajno da grad Požarevac ima podršku u vladi Republike Srbije, odmah podsjetim i za ovu rasvetu koja je urađena na ulazu u Požarevac, o kome su prethodne, ne znam, generacije pričali kako će oni to uraditi i kako se svaki put za neke izbore pričao, evo, sledeće godine, čim mi dođemo na vlast, uradit ćemo to. Srpska napredna stranka nije pričala o tome, nego smo radili od 2015. do 2016. godine na tome. Imali smo više sastanaka u ministarstvu kod gospođe Zorane Mihajlović. Tada smo se dogovorili, ona je tada pozivala sve direktore javnih preduzeća i vrlo brzo smo se dogovorili sa direkcijom za puteve. Dobili smo projekat, urađena je rasveta, znači u Požarevcu u vrednosti negde 50 miliona dinara, zatim urađen je kružni tok prema ona, da kažemo tako, crna tačka gde je, nažalost, mnogo ljudi izgubilo živote prethodnih godina. Urađen je kružni tok isto negde u vrednosti blizu 15 miliona dinara i to je sve rađeno u saradnji sa vladom Republike Srbije, pa i ova sredstva za hipodrom od 12 miliona dinara su obezbeđena od ministarstva za turizam, tako da je, to je ono što mene raduje, da je Požarevac ima otvorena vrata suda u vladi Srbije i da dobijemo značajna sredstva i logistiku i zato je važno da upravo i Požarevac je dobio to svoje zasluženo mesto u ovoj predsjedničkoj kampanji Aleksandra Vučića. Na poslednjoj sednici gradskog odbora Srpske napredne stranke ovde u Požarevcu vi ste jednoglasno podržali svi Aleksandra Vučića. Kako to tumačite? Da li podrška vaših koalicijonih partnera govori u prilog tome da je Srbija prepoznala zaista budućeg predsjednika i zašto je po vama važno da Aleksandar Vučić pobedi? Pa mislim pre svega da jedini pravi kandidat sa naše strane jeste zapravo Aleksandar Vučić. Mislim da je to nedvosmisleno razmišljanje svih članova Srpske napredne stranke, ali takođe i građana Požarevca i većeg dela građana Republike Srbije. Mislim da je svima dosta praznih priča i obećanja i kada razmišljate o Aleksandru Vučiću, shvatite da se sa reči prešlo na dela i kada vidite da je Srbija sada zemlja koja je uvažena u Evropskoj uniji, u okruženju, da nikad bolje nemamo bilateralne odnose sa susedima, sa Evropskom unijom i da je Srbija došla u jednu fazu finansijske stabilnosti posle onakve velikih ekonomskih rezova koje je sproveo Aleksandar Vučić, a imajući u vidu da smo ušli, odnosno da je vlada Republike Srbije formirana u najgore mogućem trenutku u međunarodnim nekim okolnostima kada je bila svetska ekonomska kriza i da je stabilizovala zemlju za nepunih 2 do 3 godine i da smo od deficita u budžetu došli maltene već u suficit i da toliko investitora je došlo u našu zemlju, znači da smo stvorili određene uslove, da smo izvršili potrebnu reformu ekonomije i privrede i da je toliko novih radnih mesta otvoreno, da je na stotine kilometara autoputeva i preko 360 kilometara lokalnih puteva
urađeno na teritoriji u jednom vrlo kratkom periodu, shvatite zašto i zbog čega treba glasati za Aleksandra Vučića. Tu ne treba mnogo priče, jednostavno preporučuje se svojim delima i činjenicama, a ne nekom praznom demagogijom kao što rade neki drugi kandidati koji imaju zapravo jedini plan i program jeste da se napada Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka i da barem to rade sa određenim činjenicama i dokazima, naravno da nemaju ni činjenice, nikakve dokaze zato što pričaju, tako da to dovoljno govori o tome da je njihova jedina želja da dođu na vlast i da možda vrate Srbiju nekoliko koraka unazad kao što je bilo tamo onih teških 2000-ih godina. Gospodine Spasoviću, ja vam se zahvaljujem na večerašnjem gostovanju i nadam se da ćete uspješno sprovesti sve vaše želje i sve vaše projekte i da ćemo imati uspješnu godinu. Hvala, ja se ne bih bavio ovim poslom da ne mislim tako. Poštovani gledaci, vi ste gledali emisiju Otkuca i sata. Moj večerašnji gost je bio predsjednik Gradskog odbora Srpske napredne stranke, gospodin Bane Spasović. Prijetno.